da me život milovao nije i neću zbog toga nikoga da krivim. Samo jedna žena, samo ljubav njena davala mi volju da preživim. Samo jedna žena, da preživim. Ne svani zoro mlada, ostavi me moja draga i ostavi paka u duši. Sam lutam, ne znam kuda, nemam brata, nemam druga da bar malo utehe mi pruži. Ne svani zoro mlada, ostavi me moja draga i ostavi paka u duši. Sam lutam, ne znam kuda, nemam brata, nemam druga da bar malo utehe mi pruži. Dobro večer želim. Dobro večer, dragi prijatelji. BN Televizija pred Fajrom sa Čomorom. Večeras je jedno dobro druženje uz kvalitetne muzičare i dobre pevače. Čuli ste ovu najavu kroz ovu pesmu Ne svani zoro mlada. Znate već o kome je reč, ko to peva, čiji je to hit. Ovo je bio cover koji smo na početku čuli, Nemanja Neca Kostić, mlad pevač iz Smedereva dolazi, nema još svoju pesmu, ali to ne znači da ne treba da gostuje i da malo zapeva ovde sa nama uz velike zvezde koje večeras ovde predstavljaju i svoje pesme, ali pevaju neke velike jugoslovenske hitove koji moj glavni gost ima u karijeri. Ali pre nego što krenem sa najavom, poštovani gledalci, red je da pozdravim moje drugare. Momci, COVID je prošao kod vas, niko nema, svi su vakcinisani, svi su dobro. Hvala Bogu, šta kašiš li sada? Ma nije to. A nije to, na ko? Dobro. Ovo je orkestar Borka Radivojevića. Ajmo, momci. Thank you.
mojim muzičarima, ovo je lep uvod, poštovani gledalci. Još jednu informaciju da vam dam pre nego što uvedem moje goste. Ovaj sjajni orkestar tokom ove pandemije, poštovani gledalci, se malo bazirao i na neke druge mogućnosti koje im je ovo vreme sada pružilo. Nikada to ranije pre nisu imali vremena za takve stvari, ali sada kako je ovo vreme kada se baš nešto puno ne svira i ne peva po nekim slavljima, moji sjajni muzičari, evo počevši od Borka kao šefa orkestra, imaju neke svoje škole muziciranja ili kako da ih nazovem, škole gde vi možete da naučite da svirate ukoliko želite. Pa recimo tako, zapratite Borka, sve će vam biti tamo jasnije, ja ga sad nisam konsultovao kako to da najavim i ovo je iza njega iznenađenje, a ja sam sad to poželao da dam kao najavu. Ukoliko želite online da naučite da svirate, postoji jedna akademija iz Amerike koja je angažovala Borka. Učite da svirate harmoniku ovdje kod nas online i svi vi mladi koji želite i ovi stariji normalno koji žele da nauče da sviraju dobro harmoniku, prijavite se kod Borka tamo, potražite ga, zapratite ga i vidjet ćete na koji način i kako to funkcioniše. Zatim, recimo, evo, ja sam poželao da kod mog drugara, saksofoniste Saleta, također nešto naučim, međutim, meni je rekao ipak da sam ja malo tu prešao, tu neku granicu, ja bih se pozvao na onu, nikad nije kasno, ali on kaže, ne pali ta varijanta. Znači, samo neki mlađi naraštaj, neka se jave. Pa tu je i moj Misko, tu su momci, udaraljke također, klavijature, znači, potražite, zapratite ove momke i malo naučite da svirate, što da ne. Iskoristite ovo vreme kada vam tu mogućnost i daje. A evo, ja krećem sada da najavim prvog gosta koji ulazi i otpevaće nešto svoje, poštovani gledalci. On je član diskografske kuće BN Music i ja sam poželao da ga čujem ovdje malo i uživo i da vidim kako on to radi i šta on to zna. On je familija neka moje velikoj drugarici, iako je po njoj sudeći, ona peva šije ga, što kažu opasno, žargonski, pa da čujemo i njega. Dragan Bodiroža peva pesmu Brate moj. Izvolite ga. Hvala, Dragane. Izvoli. Idemo dalje, poštovani gledalci, još jedno izdanje koje potpisuje ova diskografska kuća. Vrlo ozbiljan pevač i ima dobru pesmu. Ima više pesama, ali ja jednu sam dobro zapamtio, pošto ja imam neku kuću tu u Beogradu, u Borči i tamo u tom kraju. Ima dosta ljudi sa ovog prostora i svi pevaju njegovu pesmu. Kaže, nije tebe zamenio niko. Radmilo Zekić je ovdje, pa izvoli, Radmilo. Tebe nije zamijenio niko. Nekad čestno da se vratiš, život bi za tebe dao. Sad se bojim da ne dođeš, kuda krenem ne bi znao. Nekad čestno da se vratiš, život bi za tebe dao. Sad se bojim da ne dođeš, kuda krenem ne bi znao. Nije tebe, nije zamijenio niko, samo ja. Samo ja.
mislim na te više, znam ja dobro kako mi je, pola srca za te diše. Nije tebe, nije zamijenio niko, samo ja sam s bolom živjeti naviko. Hvala Radmilo, izvoli sedi. I život sam prokockao je novi naslov pesme koju ćemo upravo čuti, poštovani gledalci. Mislim, nije nova pesma, pesma se već slušala, a jedan od učesnika serijala emisije Nikad nije kasno je večera sa nama. Tamo sam ga i video i odgledao kako on to dobro radi i kako on voli pesme mog večerašnjeg glavnog gosta. To ću malo kasnije o tome i da popričam. A evo večera sa nama i odakle nam beše dolazi iz Maglaja, ako se ne varam? Arif Galijašević, pitaću ga posle. Ponašaš se čudno, ne ličiš na sebe. Ne traži kafanu, slušaj svog jarana, života je mene koštala kafana. Ne traži kafanu, slušaj svog jarana, života je mene koštala kafana. I život sam prokockao, kafanama mladost dao, ali lijeka za nevjerstvo nikad nisam pronašao. I život sam prokockao, tugovao, lumpovao, boli tuga zbog nevjerne žene, slomit će te brate mili kao što su mene. Hvala ti, Arife. Zdravo. Evo večerašnji gost, poštovani gledalci, zbog koga smo se skupili ovdje da čujemo nekih 30-ak po mom izboru hitova iz njegove karijere. On je zaista uspešnu karijeru imao i još, hvala Bogu, peva i traje i snima dobre i kvalitetne pesme. Večeras ćemo zaista uživati u njegovoj muzici, a okrenit ću se na drugu stranu, mislim da se zove numera koja je novijeg datuma. I nju ćemo večeras čuti ovdje, ona je snimljena pre jedno godinu, godinu i po dana. A posle neki stari hitovi koje je on snimio. Mitar Mirić. Zato naše sutra i maštao o sreći i tebi, kad mi ljubav uzvratila nisi, rekao sam dosta samom sebi. Kad mi ljubav uzvratila nisi, rekao sam dosta samom sebi. Krenut ću drugu stranu, zalečit ću srcu ranu. Srcu mome nije lako, to ne ide više tako. Srcu mome nije lako, to ne ide više tako. Hvala Mitre, izvoli sedi ovdje, daj meni taj mikrofon,
A ti se smesti, evo, ovo ćemo da ostavimo ovde ove pevačke, da poželim dobroveče i dobrodošlicu mojim gostima. Mitar Mirić je glavni gost. Mitre, dobroveče, dobro mi je došao. Dobroveče, dobroveče. I ovi mladi, talentovani momci, mislim tu i na Arifa takođe, na ovo mladi momci, su ovde da neke pesme sa nama večera ilustruju. Nemanja, Neca Kostić, Neca, dolaziš iz Smedereva, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, bolje vas našao. E, dobro, Dragan Bodiroža, ajde Radmilo Zekić i Arif Galijašević su drugari koji su bili voljni da se večera spojave ovde i da podelimo ovu lepotu lepih hitova koje Mitar ima u karijeri. Se slažete da sam ovo dobro rekao? Naravno. Jel imate svi bubice, nešto su mi tihi, jeste vi to plašite nekoga? Mitra, mene, koga? Jeste doručkovali? Jesmo. Tako bre, neco kažu. Ja očekujem od Mitra da večeras bude tihi i povučen, a od vas očekujem da grabite minutažu medijsku, ali izgleda će biti obrnuto. Tako je. Mitre, dobro ti meni došao. Ja malo čas evo reći, sad ću možda tako i da počnem ovu priču kad je Radmilo izlazio, jer me podsjetio na hit koji Radmilo ima, ovo je ozbiljna pesma koja se baš onako njegova dosta sluša. A kako ja živim u Beogradu, na Vračaru, ali imam neku kuću u Borči, gde sam takođe puno prisutan. I sad, zavisno i od kablovskog operatera koji su totalno različiti, tako se i muzika nekako sluša, pa i ti ljudi koji žive na tim prostorima drugačije percipiraju i doživljavaju muziku. U tom delu negde Borče, kada za vikend odvale, znaš, onako ljudi, kad je pogotovo leti, Radmilo se sluša onako, znaš, da sve gori, on, Bajak, Ninja, ne znam, Mitar takođe. Ali ono što ja želim da kažem, Mitar je totalno mainstream. Znači, on je i ona varijanta kada ga oslušaju i ovi Beograđani na Vračaru, ali i ova, boga mi, druga grupacija ljudi koji su nekako i doseljeni u Beograd. Pa, Mitar, deliš li moje mišljenje? Pa, delim. Znači, svuda. Svuda, jel da? Znači, cela... Na svu sreću. Tvoja cela karijera negde jeste obojena na taj način, ti jesi sa ovih prostora, Mitre, i tebe ljudi drugačije doživljavaju, mnogi. Znači, tu ima i podeljena su mišljenja. Za neke si idol, za nekima si idol, za neke si ozbiljna munja nebeska, što kažu, a opet drugi te doživljavaju nekako drugačije. Ajde da ne bude pežorativno, ali kao ja, to što Mitar peva. Međutim, dogodilo se to što sada govorim u posljednje vreme, da tvoje pesme slušaju i ovi mladi, i populacija gradska. E pa zbog toga... Jeste li ti ciljena to? Da, pa ne, pa zato što imam pesme i za starije i za mlađe. Eto je to. A mislim da je to i moj spas, pošto se muzika menja. Ne možeš sve ostati na staroj. Da, Mitre, ali reci mi ovo, kada si ti u svojoj karijeri, ovoj koja je plodonosna, večera ćemo slušati 30 hitova, jesi li ti znao šta biraš? Jesi li si ti odlučivao prema tome kome se obraćaš ili si prosto snimao pesme koje tebi leže, koje voliš? Pa dobro, to su... Jesi li ti znao da će navijači da pevaju tvoje, da će svi živi da pevaju, ne može da nikom... Ma ne, nema pojma. To je te kasnije došlo, kad sam počneo posle pobjede na Iliđi, da ne dužim sad. Imaš vremena, to ovo je tvoje večer. Obično krojili kompozitori, kao Navica Rošević. Oni su bili zadrženi da nisam ja morao, on ti odredi toliko i to je to. Je ti sada teže u poslednje vreme kada negde sam biraš? Pa jest. Jesi li omašio ili si imao dobrih pesama? Pa dobro, dešavala se i toga, ali manje. Ajde čujemo što... Ali od njih sam naučio tako velikana Novice, Rada Vučkovića, da i ja znam da opet nekako nanjušim... Dakle, prepoznaš negde šta tebi sad već ide i nekako u tom pravcu i teraš i nekako ide tebi dobro, Mitre, znači nemamo brigu. Pa za sad, hvala Bogu. Da. Evo Nemanja, mlad dečko koga sam ja našao preko YouTube-a, ne poznajem ga lično, ali mi se dopalo kako je on to radi i kako peva. Nekako si bio i na raznim takmičenjima po Beogradu. Pokušavao si i... Kako ti doživljavaš, Mitre? Jesi li ti negdje ta fela narodnjačka, pa mi te doživljavaš kao ozbiljnu pevačinu ili kao Mitar je ono kao negdje? Znači, ne pevam ja to, ja sam urban lik. Ne, tamo posla. Mitar je ozbiljna pevačina i svako poštovanje prema njegovim pesmama i njegovom radu do sada. Tako da, ja sam narodnjak, tako da i obožavam njegove pesme da pevam i na nastupima. Mnogo njegovih pesama se peva, tako da svaka čast. Ko je najveći njegov hit?
Na kojoj si pesmi njegovoj najviše uzeo para? Ajde, tako pitanje. Mislim da je Voli me danas više nego juče. Jel da? Hoćemo to večeras da sašijemo, morat ćemo. Obavezno. Dragane, dobro mi došao. Bolje te našao. Pozdrav svim gledalcima koji nas prate. Veliko mi je zadovoljstvo ovako da mozaik emisije na BN televiziji upotpuni mi sa ovom tvojom lepom emisijom. A još veće zadovoljstvo ovako pored jednog divnog orkestra i jedne pevačke gromade pokušati otpevati nekoliko njegovih hitova, jer zaista ja ovako javno bi se zahvalio Mitru u svoje ime na mnogo pesama koje nam je podario, sa kojima smo mnoge uveselili, sa kojima smo mnoge dočekali i pred Fajrunt i Fajrunt, na koje smo na kraju krajeva uzeli dosta i para. Neka je živ i zdravi, neka mu karijera još dugo, dugo vremena traje. Lepo si rekao, Dragane, pred Fajrunt ćemo i da pričamo koje su to pesme za veću lovu. Lepo si i večeras skroman si, nekako mi se dopada. Ali dobro, familijarno su oni svi vaspitani. Ćana, moj brat i drugar. Tebi dođe šta, tetka, sestra ili... Da, sestra mog oca, tetka. I ti si jedan od pevača koji se sluša, samo da ti kažem, takođe po vokaciji, jeli, i u Beogradu, kažem, tu je ta neka druga kablovska, ne znam kako je na Vračaru, nisam te baš nešto viđao na ekranu, ali možda je to nekako i da razmisliš malo više kako da usmeriš karijeru. Pa ima, da kažem, vremena. Ja sam 20 i kusur godina u muzici, ali zadnjih 5 godina sam tu produkcijski. Aha, dobro. Tako da uz, da kažem, veliku pomoć i BN televizije, nadam se da će to... Preko BN-a smo te upoznali. Kada prođe sve ovo što nas opterećuje, sada nadam se da ćemo stati tamo gde, odnosno nastaviti, pardon, gde sam stao i da će biti i mnogo šire nego na ovom. Slažem se, pitaću te nešto, mislim, na modern zvuk u tom smislu i da možda tako nešto snimaš. Pa ja sam i snimio za moj prvenac, ima tri pesme, odnosno prvi maxi single ima tri pesme. Jedna pesma je ovako malo modernija, jedna je ova, brate moj, koji smo čuli. Ima tu i svadbarska pesma. Ima, ja volim onu, ja sam ga zapamtio po tome. Ajde, nemam vremena, moram da još idem dalje. Ja ga ovaj tezgarovski pamtim. Raspričali smo se. Da, po ovoj pesmi svadbarskoj. Radmilo, dobro ti meni došao, pevačino, kaže Borko Radivojević, a on ume da prepozna, kaže, Radmilo je, kaže, ozbiljna pevačina, kaže, čomor, kaže, i onda me seti, to me ti setiš da smo negde zajedno i nastupali i da sam te čuo i da ti to dobro radiš, ali ni ti nisi nešto baš aktivan, što kažu da medijski malo zasučeš rukave i da te malo više gledamo. Prvenstveno, pozdrav za sve gledalce BN televizije, ove tvoje gledane emisije. Želio bih da iskoristim priliku da se zahvalim tebi na pozivu u emisiju. Borko, hvala na mišljenju i da kažem da mi je čast i zadovoljstvo da sam jedan od ovih kolega ovdje koji će pjevati večeras Mitrove hitove. Mitar je ipak, ja mislim, jedan od najboljih narodnjaka eks Jugoslavije. Jeste. I njega sam, Mitri, kad sam video na YouTube, kad je on sašio, gledam Drinu. To je gorelo. I ja kažem, mora da dođe čovjek, apsolutno. Nema. Iako mu nisam večeras dodelio tu pesmu, nema ni veze, ali pevat ćemo svi sve, samo da vam kažem. To kod mene tako ide. Arife, dobro došao. Hvala. Dobro večer, bolje vas našao. Veliki pozdrav prvenstveno za ove muzičare, za Borka. Krasni muzičar. I veliki pozdrav za svu dijasporu širom svijeta koji prate BN televiziju. Dobro, Arife, sad ti meni reci, jesi li ti bolji pevač Mitrovih pesama ili si veći fan njegov? Gde sebe vidiš? I jedno i drugo. Pa tu volim da pjevam njegove pjesme. Inače sam harmonikaš. Dugi niz godina sam bio harmonikaš. I prvenstveno volim njegove pjesme da pjevam. I pjevam u drugih pjevača, normalno od svih. Ali najviše volim pjesme Mitra Mirića. Cijeli život. Samo da ti kažem, Mitre, ne da da pade senka na tebe. Zato mislim da je on ozbiljan tvoj fan i pa možda se već nekako i čujete se i izdružili, što kažu. Da, mislim da je i boja glasa. I odgovara, jel da? Ali sa koliko on žara kada priča o Mitrovim, on je toliko se ozbiljno prihvatio zadatka i on se to, i kada se sprema i za druge emisije i za ovu, on je zaista tu sebe dao i meni je respekt ozbiljan za tu pripremu. Ali hoću da kažem, Mitre, ne da da pade senka. I ja nešto namerno šušnem, znaš, dam nešto malo po tebi.
tebi udorim. Ma ne da, čovjek se svađa u, ovaj, zbog tebe, nema znači. Ovaj, tako da, imaš ti ozbiljnih fanova, Mitre, ovaj, uopšte u karijeri. Meni to malo bilo i čudno kada sam ovaj, ja Mitra i gledao i puno smo radili zajedno nekih koncerata. I uvek me iznova iznenadi ovaj, ta njegova popularnost. Ja ga drugačije doživljavam, ne znam, ja ga doživljavam, valjda pošto ga znam komplet ovaj, i kao ličnost i kao pevača, ja ga doživljavam kao drugačinu, jeli, i nekako ovaj, me malo čudi kada su toliko baš ljudi ozbiljni fanovi tvoji, Mitre, i isključivi su. Pa eto, vidiš. Zašto je to tako? Znaš ti to? Pa mislim zbog pesama, ne zbog mene. Misliš da je zbog, samo zbog pesama. Mitre, ti imaš u životu grešaka, kao i svi mi. Kao i svi, pošto. Tako, i to je nesporno. Međutim, svaka greška ti je oproštena ovaj, kad ti zapaveš. Jel to, deliš moje mišljenje? Pa donekle. Jel da? Šta donekle znači? Pa dobro, jake pesme. A jake pesme? Jake pesme me štite, da. Koja je tvoja lična karta? Pa ne znam, imam ono da ne kažem više lični karata. Ne, lična, ali u smislu najjača pesma koju ti misliš da je... Pa šta znam, voli me danas viško što reče ovaj dečko. Aha. Pa pusti da živi kraj mene koju ću možda i pevati uživo. Nego šta, nego šta? Tako. Dobro, ne možemo niko ništa, to je, mislim, ono... To je već toliko ozbiljno planetarni hit. Da. Jeste. Jeste, Mitre. Ali po nekoj vrednosti voli me danas više nego uče, pustite živi kraj mene. Ima još to pesmama, ne mogu se setim. Kako si vodio svoju karijeru? Jesi li razmišljao o karijeri ili si ti samo prosto išao, pevao, odgovarao na pozive ljudi koji su te zvali i išao? Drugačije je to danas. Evo, ljudi imaju pesmu, pa Radmilo ima lepu pesmu koju ja znam. Evo, znači, slušali smo je, ali nije sad onda da njemu to baš tako lako ide da se on da prodre na ekran i da ga imaju sve televizije. A tebi je to pošlo za rukom? Ne, nije to. Ne, jel da? Druga sto vremena, ali drugačije. Neko uspeje od prve ploče, tad su ploče za vas. Da? Ja sam, Boga, jedno 7-8 ploče snimio. Single koje je tek ono, mic po mic. Sve do Iliđe 79. gde sam otvorio. Jesi li tad bio u kojoj si diskografskoj kući bio, Mitre, tada? Pa, mahom diskosu. U diskosu, jel da, pre produkcije Ploča RTS-a, jel da? Da, mada sam prvo snimio 74. za Sarajevo. Za Sarajevo disk. Pa diskos, pa posle PGP, pa posle se zna i tako da. Kad si prešao da živiš za Beograd, Mitre? Upo, davno. Davno, jel da? Pa mi odmah posle pobjede na Iliđe. Jesi tada shvatio da je karijera ozbiljna i da bi morala da se vodi? Pa shvatio sam kad se pobjede na Iliđe svakako, da. Jel da? Kakva je to situacija kada 70. neke u Jugoslaviji pobjediš na Iliđi? To je bio ozbiljan festival. Sada ga već ne doživljavamo tako kao ništa u životu i ni jedan sada festival više. Oni će se ljutiti kada ovo čuju što ja kažem, ali to jeste istina. Ali je tada vrlo respektabilan i ozbiljan festival. Jeste, i tada je bio već pri... U padu. U padu, ali je meni mnogo značio. Zašto u padu nije bio televizijski prenos 4-5 godina? Šta misliš da je bio televizijski prenos? Da, da. Znači u to vreme direktno da ide televizijski. Ali toga nije bilo, ali meni je opet pomoglo. Znači, zahvaljujući i dobroj pesmi. Znači, džaba ti pobjeda ako nije dobroj pesmi. Jesi li imao prohodnost odmah na velike televizije? Pa ne baš odmah. Jer tada u to vreme Jugoslavije nije bilo privrednih televizija, nije bilo toga da ti sada možeš da emituješ nešto što smatraš da je dobro za gledat. Tada si imao neke standarde i muzički urednici su bili vrlo kruti. Da, da, da. Ali mislim da mi otvorila put definitivno, voli bi danas više ključe. Ta pesma, jel da? I tada nisi... To ona je odmah posljednje stanice. Jesi li bio zabrljen negde na nekoj stanici? Televizijskoj, radio ili... Ne, ne, ne. Nikada nisi proglašen kao šund? Ne, mada recimo to voli me danas je bila oporezovana. Pa mi treba da te oporezuju. To nema veze sa... To znači kao šund. Da, ne, ne. U to vreme se oporezivala narodna muzika generalno. Tu i Zoricu Brunsli koja je sada, mislim, je tako. Pa ne znam, Brena i ostali svi veliki pevači su oporezivani kao šund. Ja sam radio u Radio Beogradu i vrlo dobro znam kad mi stignu šta sme, šta ne sme. Mislim, budalaština, danas je to toliko široko i drugačije da je... Ali se od toga živelo. Ali sad se možda pušta komotno na Radio Beogradu. Da. Da, slažem se. Mi smo od toga financirali klasičnu muziku. Morali su ovi klasični nešto i oni leba da jedu. Je li tako? Pokazuju mi kolege da li da najavim EPP ili da najavim pevanje, šta god oni misle da je u redu, neka krene. Thank you.
kam se svašta radi, kule gradim, ali koji kruši. I sve što posadim, to mi se osuši. Žavolom kule gradim, kockam se svašta radi. Ćeš me i sutra voleti,
lakše preboleo. Sada, poštovani gledalci, želim da vas pozdravim sa drugim blokom pesama koji će ovi sjajni momci da nam otpevaju. Ne diraj onog čoveka za stolom je prava pesma za početak. I možda bi, Mitre, molim te, ajde da priđeš jednu strofu i ti. Ovo je pesma koja je ovako obeležila tvoju karijeru i obično si ti za kafanskim stolom. Često si u stvari, jel da? Pa da se pridružiš ovim momcima ovde sa tom pesmom. Ajmo, ko to vas peva, ti počni da bome, pa će Mitre posle. Ne diraj ono čoveka za stolom, nije mu lako zna. Muči ga tuga neka, ne diraj ga, možda te ista sudbina čeka. Zaljubiš, bit će ti jasno, zašto se luduje, zašto se tuguje. Jedno kad se zaljubiš, bit će ti jasno, zašto se luduje, zašto se tuguje. Zašto su noći duge, zbog čega nema sna, zašto se čaša ispije do dna. Zašto su noći duge, zbog čega nema sna, zašto se čaša ispije do dna. Zašto se čaša ispije do dna?
Zašto su noći duge, zbog čega nema sana? Zašto se čaša ispio do dna? Ne znate ljudi, ne znate ljudi,
koji piše, ne stanujem ovde više, metrovi me duge nose, tražim ženu crne kose. Na vratima mojim piše, ne stanujem ovde više, metrovi me duge nose, tražim ženu crne kose. Ja ne živim ovde, sve zbog crne žene, ostavljam vas ide, ne tražite mene. Ja ne živim ovde, sve zbog crne žene, ostavljam vas ide, ne tražite mene. Išao sam jer je volim. Ja ne živim ovdje, sve zbog crne žene, ostavljam vas ide, ne tražite mene. Ja ne živim ovdje, sve zbog crne žene, ostavljam vas ide, ne tražite mene. Stop!
Pazi, Mitrija, opasan si šmeker, vidi se da umeš i sa publikom i sa kolegama. Ja ne mogu da vas pustim, znači, pazi, još 20 minuta, znači, ne znam ni šta smo pričali i malo. Ja ću ovo da zamolim Borka još jedan blok da zalepimo i da idemo muzički. Znam da će to moje gledalce najviše obradovati. Idemo odmah pesmu. Borku, šta god krećeš, može. Za kum se tvoja zvezdo sreće, danas niko nastaviti neće. Zakuni se tvoja zvezdo sreće, danas niko nastaviti neće, nastaviti neće. Ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine. Mogu samo da nas mrze, oni što nas ne vole. Ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine. Mogu samo da nas mrze, oni što nas ne vole. Još mi dugo sijaj, sijaj, moja zvezdo danice. Ljubav nema, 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 niti zna za granice. Još mi dugo sijaj, sijaj, moja zvezdo danice. Ne može nam niko ništa, jer ti smo sudbine. Mogu samo da nas srce voli što nas ne vole. Samo da te
zaboravi, proveo sam noć sa drugom. Uz poljubce laže njene i piše da prođe vreme. Shvatio sam da te volim, da si život moj. Palim za nju cigaretu, idem u beskaj svoj. Izviši što volim drugu, kaže ženi toj. Nešto me u nemir tjera, odrastam da s njom. Sve je tužno u životu moj. Izvini što volim drugu, kažem ženi toj. Nešto me u nemir tjera, odrastam da s njom. Sve je tužno u životu mom. Hoće drugoj život da ukrasi. Živela, živela ljubav, dražimo sada u glas. Prokleti, prokleti bili svi koji rastave nas. Živela, živela ljubav, dražimo sada u glas. Prokleti, prokleti bili svi koji rastave nas. Svi koji rastave nas. Zvali ste na jedno piće, ja ostao sve do zore. Al ona me kući čeka, još joj svetla gore. Evo već je zora rana, vrata su joj zaključana. Pomozite, dragu moju, u
sine. Šta te muči? Pita majka. Hvala vam, ajde odmah brzo da sednete trčeći korakom. Imamo ovaj, toliko vremena da vam kažem samo hvala. A još, znate kako sad, na moj greh, na moju dušu neka ide što nisam stigao ništa da pričam, ali greota mi je da ove pesme sve ovaj, ne otpevamo. A ja znam da će gledalci nekako više voleti ovaj, i vas da čuju i ono manje što ja pričam negde. Ovaj, smo svašta nešto rekli ovaj, u karijerama što kažu i ima emisija da ćete pričati. Prosto mi je bilo greota da ovaj, pustim ove pesme. Još imam ja jedan blok. Ako bi vas pitao pred Fajron kakvi ste u jednoj rečenici, evo vidiš, daj mi znak, ovaj, moja kafana se zatvara. Za Mitra znam kakav je na Fajrontu, opasan je. Pogotovo kad bi se prisjetio Australije, kakve snimke imam. Ovaj, što se svi smeju, ja ne znam. Jeste bili u Australiji? Pa? Nisam, ja sam bio. A gledali ste? Isto vrijeme. E, dobro. Isto vrijeme smo bili. Ovaj, tako da ću ja Mitra mogu da poštedim, on će da mi nešto otpaje, ima novu pesmu, moram to da ga pitam. A brzo po rečenicu, ovaj, Arif, ajde odmah kreni. Kakav si na Fajrontu i šta voliš da zapevaš? Pa, sad ne znam šta bi. No, nema vremena, prošla sekund već. Deset sam ti dao, ti brzo reci. Evo, dok se on ne seti. Kaži, bravo. Evo, ovako, pa pred Fajron ti je najvažnije. I kad si pravio ovu emisiju i kad si dao ovaj naziv, ja sam bio oduševljen. Zato što ako to pred Fajron ne bude kako treba, tu gde se nalaziš, džabe ti sve ono. Bravo, prethodno. Bravo, odličan odgovor. Zabilo, što ti gledaš? Pa jeste, ja uvijek gledam ovaj, pretežno pjevači, nešto kao balada, ovo spuštaju tenziju, ja dižem tenziju, ja na Fajrontu zakucam i onda da me očekuju sljedeći put ponovo. Znaš kako to izgleda kad onako nekad u dva, u tri, u kasno ujutru zakucaš nešto, onda kažu odakle više i to je to. Odakle snage, Arifa, ti nešto si mi za kraj se razmišljao. Evo, ja ću nešto ovako kratko, ha? Ne sad, ne da mi pevaš, nego kakav si, jel voliš taj bakšiš na kraju, jel teraš goste da idu kući ili se ti raspištoljiš? Kako da ne, ja ostajem onda do svanuća i dalje. Joj, gde sam vas našao? Nemanja? Također ja, meni je najljepše na Fajrontu. Dobro, tebi je... Tako vam i za svoju i za njihovu dušu. Hoću da ti čestitam, Nemanja je došao ovde, žena se porodila. Ne, treba da se porodi. Treba da se porodi, izvini, znači drugo dete. Sa srećom. Sa srećom, sa naše strane, to je drugo dete, tako živ nam bio. I već kad budemo emitovani, ti ćeš biti drugi put tata. Bogu hvala i pevat ćemo svi u kući. A ti, Mitre, znam kakav si na Fajrontu, rekoh, nego da te pitam za novu pesmu, ja sam nešto načuo. Ja imam jedan delić ovaj, molbe za te. Borko, hajde iznenadimo pa Mitra. Dođi vamo, molim te, Borko. Evo, ne, ne, samo ću ja, pazi. Pa ne, sedi tu, ne, reći pa, tamo. Ne, pa, to je mikrofon. Ajde, pa evo dobro. Mikrofon. Može.
Tu sam mesta bez sebe. Ali opet ja stojim. Pa ne, stoj ako hoćeš, lezi ako hoćeš. Što se mene tiče. Borko, samo nešto da mi kažeš. Borko će da svira harmoniku, a pesma je krčka se. I ima uvek neku sreću kod tebe da premijerno. Mogu falati, znaš kakav je kod mene premijera. Znaš da sam ti Davičan. E, molim te. Samo Borki, čekaj da ovaj pre pesme. Ja imam posle, ovo novo ćemo da čujemo, ali za mene moraš da stačeš sve tak jedan. Molim te, ti si s ovih prostora. A vi, momci, znaš ti onu Mitrovu kafu? E, molim te, znači, i vi još nešto ako budem stigo da da. Znači, već sam vam rekao doviđenja, samo da vam kažem. Izvinjavam se, Borkić, zato što nemam vremena. Ajde ovu novu, pa ćemo posle odmah Saši dalje. Đurzolejko. Da te kratimo. Da. Nemoj da me prežališ za dva dana, srce mi je kao tvoje puno rana. Neka jednu suzu za mnom puste oči. Nemoj da me prežališ preko noći. Neka jednu suzu za mnom puste oči. Vrediš da popijem sve što imam. Vrediš da kafanu. Mitre, da ti samo kažem, pogodio si opet, nemoj da ideš nigde, pa za moju želju i ovaj još neku. Zak. I oni? Game all. Može, game all. Medna, rosom.
zimova. Bez mene, ja živim bez tebe.
neću bez tebe, nevero moja. Jer ostanak boli sve jače, jače. Ti znaš šta si učinila meni. Nesrećan sam čovek što zbog tebe plače. Učinila meni, nesrećan sam čovek, što zbog tebe plače. Ću želju da ti ispunim, sva tvoju ljubav sve da učinim. Poželi vatru i ja goreću, najveći bol za tebe podneću. Svaku ću želju da ti ispunim, sva tvoju ljubav sve da učinim. Samo kaži, samo mi pokaži, samo traži i sve ću da ti dam. Samo kaži, samo mi pokaži, jer ja bez tebe umro bi tada. Vredi mi srećo, više od života, tvoja mladost i tvoja lepota. Vredi mi srećo, više od života, tvoja mladost i tvoja lepota. Thank you.
živ.